večeras da si nekom krznu, je li to pravo ili veštačko krznu? Ne nosim veštačko krznu nikada. Znači pravo je? Pravo je, da. Da li piješ raž? Da, pa zar ne vidiš? Našminkala sam ga da se ne vidi. Da bi mu oprostila prevaru nekada? Ne, ja bih sve oprostila, ali nikada ne bih zaboravila, to je mnogo gore. Kao što smatram da i meni nikad ne treba da se zaboravi, mislim da je to prirodna i normalna stvar. Da li bi ti njoj oprostio prevaru? Pa zavisi za koliko me para prevari, tako da... Šalim se. Pa oprostio bih prevaru, da. Smatram da mi ljudi smo sisari, mi smo poligamisti po prirodi, tako da... Ko zna, ako se to desi, ne treba imati neku sad emociju ka tome, znaš. Ne treba ženi da braniš ili žena mužu da brani prevaru, pa posle da te mrzi ili da ti nju mrziš zbog nečega što je moglo da bude lepo. Ko je tebi idealni muškarac sa naše domaće javne scene? Ja sam udata za idealnog muškarca, što se mene tiče. Pa ne znam, mislim da idealan muškarac prevazilazi okvire fizičkog izgleda. Ako me pitaš za fizički izgled, po mom ukusu je Ivan Miljković, odbojkaš. On mi je onako muškarčina u svakom smislu te reči.